Dobar dan, mislim da smo svi tu, ali nije preglasno, nije, dobro. Moje ime je Jelena Kajganović i drago mi je da vas vidim u ovolikom broju. Uvek je najviše ljudi na opštem obrazovanju, na školama, ali eto samo da ponovimo, pošto je bilo nekoliko pitanja u ovoj pauzi, dakle, oni koji su u osnovnim školama, predškolskim ustanovama, umetničkim školama, mogu da budu samo ovde i za vas je samo ova prezentacija. Svi oni koji su u stručnim školama mogu kasnije, posle ručka, da odu u drugu salu, Lavander, kod koleginice Zorane i da čuju, ukoliko ih nešto zanima, dakle, ukoliko je tema stručna kojom želite da se bavite ili još uvek niste sigurni, eto, imate priliku da čujete jedno i drugo. Predispozicije su negde slične, ali čisto da znate da će, dakle, posle ručka biti potpuno ista prezentacija, dakle, ja pričam ovo isto, posle ručka, tako da ako nešto nije bilo jasno ili sada ne stignemo, možemo opet da se sretnemo i možda i ako nas bude manje u neformalnijoj atmosferi porazgovaramo o projektima. Dakle, videla sam puno ruku kada je Marija pitala ko se nije susreo sa Erasmus Plus programom. Tako da, za one koji me slušaju po drugi put, to jest koji su me već slušali prošle godine, izvinjam se, ovo će biti malo repetitivno, ali u svakom slučaju nije na odmet da čujete to još jednom i da eventualno zajedno možda prođemo kroz neke od najčešćih grešaka koje su se dešavale prošle godine, kako bismo ovog puta imali što kvalitetnije prijave i olakšali i sebi i vama posao. Ovo smo samo hteli još jednom da naglasimo, dakle, kako sam program definiše opšte obrazovanje. Dakle, još jednom samo da ponovim, ukoliko je u pitanju, na primer, kurs koji ste našli za nastavnike engleskog, a radite u poljoprivrednoj školi, opšte obrazovanje. Znači, tema je opšta. Ukoliko je u pitanju usavršavanje direktora ili menadžmenta ili na bilo koji način usavršavanje institucije, opšte obrazovanje. Ukoliko je u pitanju, ne znam, unapređenje odeljenja koje se bavi pekarstvom u okviru vaše škole, to je stručna tema. Znači, sad sam uzela baš kao ekstreman primer, ali ukoliko se time bavite, znači onda idete na VET, slušate posle koleginicu Zoranu i vidite šta vam od toga više odgovori, šta su zapravo potrebe vaše institucije. Ono što samo imam da naglasim, dakle, Marija je pokazala brojke na početku, proći ćemo još jednom kroz to, kao što vidite, ovde vas je najviše, za škole su najveća sredstva, međutim i najveća konkurencija. Tako da negde, ukoliko ste VET institucija, možda bih vas ovako poluformalno ohrabrila da pronađete neku temu koja bi možda više odgovarala VET-u, zato što prosto imaćete veće šanse za prolaz. Eto, to je ovako neki savjet, ali naravno imali smo dosta projekata odobrenih i u prošlom roku sa istom ovom količinom novca, tako da ne bi trebalo da bude problema ukoliko imate dobru ideju i dobro obrazložite. Kada kažemo mobilnosti, to je dakle u nedostatku boljeg prevoda, na što se zapravo odnose ti projekti? Dakle, oni se odnose na mobilnost nastavnog i nenastavnog osoblja, imaju za cilj sticanje iskustva, povećavanje kompetencije ili držanje nastave u drugoj državi. Dakle, birate instituciju koja je ista ili slična ili nekoga ko obezbeđuje kurse, vidjet ćemo kasnije koje su tačno tri aktivnosti kojima možete da se bavite i odlazite tamo da nešto novo naučite. Vrlo je jednostavno, dakle, to su jednostavni projekti, kasnije pričamo o K2 strateškim partnerstvima koje su malo kompleksnija i za razumevanje i za pisanje, ali ni to nije ništa strašno, sigurni smo da ćemo imati mnogo kvalitetnih prijava. Kada krećete u same projekte, morate da se negde opredelite šta će biti vaš cilj. Dakle, vi znate šta su potrebe vaše institucije, međutim, morate na početku da birate jedan od ciljeva koje je sam program definisao. Vidjet ćete da se oni negde i slažu s ovim što je gospođa Gordana pričala. Dakle, to su i naši ciljevi nacionalni, tako da ne bi trebalo da bude problem, oni su dosta široko postavljeni, sve što je vaša potreba trebalo bi da može da se uklopi u ove ciljeve. Ali, eto, negde morate da se prepoznate od ovoga i to bi trebalo da vam bude i neka smernica. Ko može da se prijavi, to smo prošli već nekoliko puta, neću više da naglašavam, sigurna sam da razumete, ali dakle imali smo prošle godine neka pitanja, recimo privatne preškolske institucije ili nešto slično, oni takođe mogu da se prijavljuju, samo ukoliko imaju verifikaciju od strane Ministarstva prosvete.
Ono što nije moguće, to je da se prijavljuju pojedinci. Dakle, koliko god da ste vi motivisani i želite nešto da promenite, iza vas mora da stoji vaša institucija da bi to sve imalo smisla i da bi imalo kasnije neke rezultate. Koja je uloga institucija? Kada je Marija pričala o našem položaju, dakle da nismo još uvek programska zemlja, ali da nismo u potpunosti ni partnerska, to je upravo ovo ograničenje. Ne postoji dvosmerna mobilnost. Dakle, moguće je da samo vi odete kod svojih partnera u jednu od onih država koje je Marija spomenula i da tamo idete na mobilnost. Nije moguće da oni dođu kod vas. To je jedno ograničenje koje još uvek imamo. Nadamo se da će možda od naredne godine to biti drugačije, a to čisto jer se onda stvaraju jača partnerstva, a i sigurni smo da im imamo dosta da ponudimo, to jest da bi oni mogli dosta od nas da nauče. Ali za sada je ovako, dakle, projekat prijavljujete nama, Fondaciji Tempus, vi ste koordinator, vi dobijate sva sredstva i sa njima raspolažete. Kasnije, ukoliko sa partnerom dogovorite da na neki način refundirate ili ukoliko oni vama srede, recimo, smešta ili nešto slično, vi imate sredstva koje njima onda alocirate, prebacujete, ali sva sredstva su originalno kod vas. To je prilično dobra pozicija, iako nemamo, dakle, tu dvosmernu mobilnost još uvek i ne možemo da budemo partneri, ali eto, onda vi sami smišljate svoj projekat i birate svoje partnere. Učesnici mobilnosti, samo da naglasimo da je to nastavno i nenastavno osoblje, dakle svi koji su zaposleni u školi, to nije samo za nastavnike, već može biti za pedagoge, za direktore i tako dalje. Za škole učenici ne mogu biti učesnici mobilnosti. Znači, ukoliko je opšte obrazovanje, ne. Ukoliko je VET, moguće. Znači, mobilnost za učenike je moguća tamo. Tako da, ukoliko je vaša ideja bila da je učenici idu na mobilnost, a srednja stručna škola ste, onda idete u drugu salu posle ručka. E sada, kada smo pričali o aktivnostima, važno je da znate da su ovo jedine tri aktivnosti koje možete obavljati kada idete na mobilnost u ovim projektima. Dakle, možete držati nastavu u drugoj školi ili instituciji, možete ići na kurseve, to je možda nešto što je bilo najčešće prošle godine, jer pretpostavljam da je to negde i najlakše. Međutim, imali smo jedan projekat koji se orijentisao na držanje nastave, mislim da je bilo u Sloveniji, tako da eto, nemojte misliti da nemate šta da ponudite možda i u tim zemljama, ohrabrujemo vas da se i za to prijavljujete. I na kraju posmatranje na radno mesto ili job sharing, kako ga oni zovu, dakle idete u istu ili sličnu instituciju, istog profila, pratite na poslu svoje kolege, učite neke nove prakse, pokušavate da unapredite svoje metodologije na neki način. Nadam se da je ovo jasno. Ukoliko u bilo kom momentu želite me prekinete slobodno podignite ruku, možemo i tako da prolazimo kroz ovo. Znam da su neki od vas ovde koji već imaju projekte, pa će oni kasnije da postave pitanja i pokazat će vam dileme sa kojima su se oni suočili. Trajanje projekta je do godinu dana. To je opet još jedna razlika. Projekti u programskim zemljama mogu da budu duži. Međutim, do sada se pokazalo da ovih godinu dana sasvim dovoljno. Ono što je važno da znate je da same mobilnosti, dakle sam odlazak, su između 2 dana i 2 meseca. Šta vam ovo pokazuje? Ovo vam pokazuje da projekti mobilnosti nisu, dakle, samo taj odlazak. Vama treba određena priprema. Treba vam, kada se vratite, da proširite to kolegama. Recimo, prošle godine u dosta projekata preporuka ocenjivača je bila ukoliko imate 4 nastavnika matematike, na primer, nema potrebe da idu sva 4. Može da ode 1 ili 2, pa da kasnije svojim kolegama prenesu ta znanja koja su stekli. Dakle, ta diseminacija, kako oni zovu, dakle, širenje rezultata učenja, je jako važna kada se vratite na nivou svoje institucije ili na lokalnom nivou da proširite ta znanja. Tako da projekat nije samo taj odlazak, već je projekat sva moguća priprema i sve ono što radite posle toga. Neki su, recimo, planirali mobilnosti, na primer, 1. septembra i stavili su da im projekat počinje 1. septembra. To je jako loše ocenjeno u startu, dakle, niste isplanirali ništa, kada ćete kupiti karte, vama novac ne može da legne odmah, kada ćete pripremiti te nastavnike ukoliko postoji jezička barijera ili nešto slično. Morate unapred da pokažete već da ste taj projekat isplanirali, to jeste malo teško možda za naše škole ukoliko niste ranije pisali projekte, ali ukoliko nam se obratite za bilo kakvu dilemu, bolje je da to rešimo unapred nego da posle projekat bude loše ocenjen, a na primjer imate dobru ideju, samo to tehnički niste dobro izveli.
Što se tiče evropskog razvojnog plana, najvećeg kamena spoticanja prošle godine i najvećeg problema sa svima koji su prijavljivali projekte, i vidim da to i sad mnoge plaši, neki su me pitali na pauzi. Dakle, ovo zaista nije dokument koji bi trebalo da vam predstavlja bilo kakav problem. Ukoliko imate projektnu ideju, vi već imate evropski razvojni plan. Dakle, imate potrebe svoje institucije i imate one ciljeve koje smo na početku naveli. Gde se ta dva ukrštaju, to je vaš evropski razvojni plan. Ja pretpostavljam da su ovde sve škole, ne znam ako ima neka druga institucija, neka se javi, nema, dobro. Dakle, vi imate školski razvojni plan. Ono što je vaš školski razvojni plan, gde se on ukršta sa onim ciljevima evropskim koje smo i sa tom nekom internacionalnom dimenzijom koju ovi projekti moraju da nose, to je vaš evropski razvojni plan. On nema nikakvu određenu formu, dakle ukoliko googlate European Development Plan, izaći će vam gomila primjera od kojih ne morate ni jedan da pratite, i možete. Može da ima dve strane, pet strana, mnogo teksta, malo teksta, uopšte nije važno. Važno je da se u njemu oslikavaju vaši ciljevi i da se u njemu vidi vaša projektna ideja. Dakle, ono što bi trebalo da vas vodi je sam prijavni formular. U njemu imate tri sadržajna pitanja koja bi trebalo da vas vode u tome kako da formirate taj evropski razvojni plan. Dakle, vaše potrebe prvo definišete, potrebe ustanove koja podnosi projektnu prijavu. Drugi korak su planovi organizacije za aktivnosti u okviru samog projekta. I treće, objašnjenje o tome kako ćete kompetencije koristiti vašoj instituciji. Dakle, vrlo je jednostavno, ukoliko već imate ideju, samo to prenesete na papir, dok budete popunjavali sam formular, bit će vam jasno kako bi evropski razvojni plan trebalo da izgleda. Ono što je važno, to je da ga zapravo imate. Dakle, ako mi dođemo u monitoring, bude odobren projekat, vi morate da imate evropski razvojni plan kao dokument. Dakle, nemojte da dozvolite da mi dođemo u monitoring, a da vi kažete da nije usvojeno, recimo, na veću ili nešto slično. Zaista nije problem da ovaj dokument napravite. Opet kažem, ne mora da ima nikakvu formu, može da bude jedna strana. Ukoliko ima nekih pitanja oko evropskog razvojnog plana, slobodno pitajte. Znači, znam da je ovo malo problematično, mi smo i prošle godine objašnjavali, ali eto, najviše problema smo možda imali sa ERP-om. Šta se finansira i po kojim pravilima? Evo, samo da ponovimo još jednu ovu sumu, to je negde preko 340.000 evra. Samo da vam kažem, pošto vidim da neki od vas slikaju, imat ćete sve ove prezentacije na našem sajtu. Mislim, slobodno slikajte, samo da znate da će biti i na sajtu, nema potrebe da zapisujete ili ne znam, nešto slično. Ono što samo da naglasimo na početku, važno je da znate šta se konkretno finansira u okviru projekata. Dakle, sam odlazak na mobilnost, individualni troškovi su nešto što bismo mi preveli kao dnevnice. Dakle, boravak tamo će vas nešto koštati, obroci, hotel i slično. Važno je da to sve bude kvalitetno odrađeno i da oni koji odu na mobilnost se zaista posvete tome zbog čega su otišli, da ne razmišljaju gde su smešteni i tako dalje. Zato je bitno da u projektu već objasnite na koji način ste te logističke stvari rešili. Organizacioni troškovi u vezi sa sprovođenjem aktivnosti u okviru projekta su fiksni troškovi, dakle dobijate 350 evra po učesniku. To je ono što koristite za sprovođenje projekta. Dakle, ukoliko vam je bilo potrebno da dolazite, ukoliko niste iz Beograda, dolazite kolima ili morate nešto da rešavate, posle toga štampate neki materijal da biste podelili svojim kolegama, sve to ide iz organizacionih troškova. Znači, sve pripremne aktivnosti i sve aktivnosti širenja rezultata učenja. Tako da, ukoliko, znam da je bilo isto nekih pitanja na pauzi, sa mnogo vas sam razgovarala, dakle, projekti koji su već odobreni su nas pitali iz čega finansiramo te dolaske ili te neke troškove sa strane koji možda nisu vidljivi u ovim stavkama, sve to ide u organizacione. Ukoliko je potreba neki jezički kurs ili nešto slično, opet organizacioni. To je sasvim dovoljno, nije se do sad pokazalo da je nekome nedostajalo novca za ove mobilnosti. Cena kursa je takođe fiksna. Ono što moram samo da naglasim da ukoliko ste stručna škola, kursevi ne postoje ukoliko je stručna, dakle, tema. Kursevi postoje samo za opšte teme, dakle, samo se oni finansiraju i to je isto fiksna suma, dobija se 70 evra po danu, do 10 dana mogu da traju kursevi. Opet, ovo nije problem, oni su svi manje više prilagođeni Erasmus programu. Vidjet ćemo posle gde ih tražite. Podrška za osobe sa hendikepom i posebni troškovi su jedini troškovi koje vi zapravo određujete. Znači, u projektima uvek, ne znam da li ima nekoga koje je pisao do sad bilo kakve projekte, najteži deo je taj budžet. Dakle, da odredite koliko će šta koštati, da ne preterate, da ne stavite premalo pa da vam posle nedostaje,
Ovo su sve fiksni troškovi. Dakle, putovanje, individualni, organizacioni, cena kursa, vi dobijate toliko koliko ste dobili, to trošite i to je to. Nama je važno da se aktivnosti obave. Dakle, to je jedino što je važno i da naravno poštujete naše zakonodavstvo. Vi ste uglavnom državne institucije, tako da sa tog računa možete da vučete po određenim pravilima. Što se nas tiče, nama je važno da su se aktivnosti dogodile. Opet, naravno, oko budžeta je najviše pitanja bilo, ali što se tiče samog pisanja projekta, dakle, samog pisanja budžeta, on se sam računa, nemate šta da vi tu radite. Osim ukoliko imate, dakle, podršku za osobe sa hendikepom i posebne troškove. U ove posebne troškove eventualno idu neke finansijske potvrde ili nešto slično. Nismo do sada imali nijedan projekat u kome su oni bili opravdani. Uglavnom sve spada u organizacione, tako da ne bih pretarano računala na to da sam na vašem mjestu. Evo još jednom samo ova statistika koju je Marija već predstavila. Znači, prošle godine od relativno sličnog budžeta bilo odobreno 36 projekata, tako da vam to negde govori otprilike o veličini projekta. Dakle, mi ne možemo da savjetujemo, vi naravno možete da stavite da projekat vredi 40.000 evra, da isplanirate da cijela škola negde ide, ali prosto to neće biti opravdano ocjenjivačima, neće izgledati dobro. Tako da se takvi projekti negde ili seku, ukoliko je jako dobra ideja, ili ukoliko su zaista preambiciozni, prosto otpadaju kod ocjenjivača, jer ne možemo mi to onda ništa da pomognemo. Tako da, eto, neću prolaziti kroz ovo, zato što je Marija već sve ispričala. Vidite teme, pedagogija i didaktika, IKT, novi inovativni kurikulum, naravno ovo vas ne ograničava. Možete bilo koje teme da birate koje su vama zaista bitne, ukoliko ih dobro obrazložite. Što se tiče traženja partnera, to smo takođe imali pitanje. Dakle, ukoliko imate, imali smo recimo predškolske institucije koje imaju jako dobre konekcije sa drugim predškolskim institucijama u inostranstvu, tako da oni su imali možda najmanje problema. Škole malo manje. Ono što je važno da znate, ukoliko već imate neka partnerstva, možete slobodno da ih iskoristite i dalje da radite sa tim kolegama u inostranstvu na nekoj temi koju ste zajedno isplanirali. Ukoliko nemate, ono što bismo preporučili je e-twinning. Ajde samo neka podignu ruke svi koji su na e-twinningu, pošto znam da sigurno ima, da, odlično, znači vi sigurno imate partnere. Dakle, ukoliko neko nije na e-twinningu, stvarno bih ovo preporučila. To su, dakle, online projekti u kojima se povezujete sa drugim institucijama iz inostranstva i sa njima zajedno radite zanimljiviju nastavu. Znači, ono što je važno da kažemo je svako ko je na e-twinningu je ostao na e-twinningu. Znači, nismo videli nikoga do sada da mu nije bilo dovoljno zanimljivo ili da se povukao ili da je prestao da bude aktivan. Svako ko se jednom pridruži e-twinningu ostaje na e-twinningu. Tako da, to je najbolja platforma za traženje partnera koju mi možemo da vam preporučimo. I još nešto, ocenjivačima pokazuje tu evropsku dimenziju. Znači, pokazuje da ukoliko ste već radili nešto na tim međunarodnim konekcijama, to će prosto izgledati bolje nego da ste tek sada uleteli u ovaj projekat. Ovde nema novca, znači u e-twinningu, ali baš zato to pokazuje da ste već želeli da radite nešto i pre ovih projekata koji zapravo donose neka sredstva. Što se tiče traženja partnera, također moramo da preporučimo i School Education Gateway. To je možda manje za škole ili predškolske institucije, dakle za povezivanje sa njima, a više za kurseve. Dakle, ukoliko ste zainteresovani za kurseve, ovde su izlistani svi. Ono što moramo da vas upozorimo je da to niko ne verifikuje. Znači, te kurseve niko ne gleda. Svako može da okači kurs na School Education Gateway. Zato je važno da proverite organizaciju koja kurseve nudi. Znači, nemojte da vam se dešava da se kurs otkaže ili nešto slično, onda morate da pazite, da tražite novi koji je sličan, koji se uklapa sa temom i tako dalje, a to onda vama stvara komplikacije u sred izvođenja projekta. Dakle, ukoliko je neko već stabilan, održao je nekoliko godina već te kurseve, to je mnogo bolja pozicija. Kao što je Marija rekla, rok za prijavljivanje je 1. februar u podne i projekti bi trebalo da počnu između 1. juna i 31. decembra. Znači, mogu da krenu i 30. decembra 2018. Možete tako da planirate. Nemojte da planirate, recimo, dok ste na raspustu. To prosto loše izgleda ako planirate projekat krene u julu. Sad, ko će pokrenuti taj projekat? Kako ćete se naći sa svojim direktorom, sa svojim kolegama? Kako ćete raspisati konkurs? Znači, sve to mora da se isplanira i sve to ocenjivač gleda kada gleda da li ste zaista dobro planirali projekat. I prijavni formular i sve druge informacije ćete naći na erasmus+.rs.
E sada, kada vaša prijava ispuni sve tehničke uslove, dakle imate PIK broj o kome će kolega kasnije pričati i zaista vas savjetujem da ostanete na tom delu, zato što je to tehnička stvar koja opet može mnogo da vas koči kasnije, već imate ideju, hoćete da prijavite projekat, rokovi se približavaju, a vi nemate PIK broj. I to je onda nešto što morate da obavljate u posljednjem momentu. Preporučila bih da svako krene u ovaj proces prvo, tako da saslušajte kolegu Bogunovića danas posle onih sesija koje idu posle ručka, tako da vam to ne bi predstavljalo kasnije problem. Dakle, mi ocenimo da je sve u redu sa tehničke strane, znači sve imate, sve ste podneli, prijave idu ocenjivačima. Dakle, mi više nemamo nikakve veze sa tim. Mi imamo posle, kao vaši savjetnici, ukoliko je projekat odobren, mi vas pratimo, idemo u monitoring i tako dalje, ali pošto vas mi savjetujemo i u ovom pripremnom periodu, mi ne možemo da ocenjujemo vaše projekte. Tako da znate, posle kad se budete obraćali, to su nezavisne ocene, prosto mi nemamo nikakvog uticaja na to. Tri kategorije su ocenjivanja. Dakle, ono što je važno da znate, ocenjivač ne zna ništa o vašoj školi, ništa o vašim potrebama. Vi morate sve da objasnite, svaki detalj, od tih logističkih detalja. Nemojte da vam izgleda kao da je nešto suvišno ili kao da je nešto previše detalja. Ništa nije previše detalja. Znači, jedino projekat sa manje detalja može da padne na ocenjivanju. Nikada projekat sa previše detalja nije pao zbog toga. Tako da nemojte da se ustručavate, da se raspišete i da objasnite šta je ono što zaista želite da postignete kroz sve ovo. Dakle, prvi kriterijum je relevantnost, kvalitet projekta implementacije, uticaj projekta i diseminacija. Potrebna vam je najmanje polovina poena u svakoj kategoriji i najmanje 60 ukupno. Što se tiče relevantnosti, to je ono što smo objašnjavali. Dakle, oni prvo gledaju vaš evropski razvojni plan, to jest ona tri polja u kojima ste objasnili šta su vaše potrebe, šta je vaš plan da uradite na mobilnosti i kako ćete to posle primijeniti u vašoj ustanovi. To je to, to je relevantnost, dakle vaša ideja, relevantnost vaše ideje za vašu instituciju. Kvalitet projekta implementacije je više taj tehnički deo, dakle na koji način ste planirali faze, pripremnu fazu, fazu diseminacije, da li ste bili realistični i vremenski i što se tiče vaših kapaciteta. Dakle, ukoliko dva nastavnika idu na mobilnost, a vi obećate previše, to ne izgleda dobro. Dakle, mi ćemo uticati na nivou cele države po tom i tom pitanju, a otišlo su dva nastavnika na mobilnost. Prosto ne deluje realistično i to će ocenjivač da primeti. Tako da gledajte da budete i ambiciozni, ali i realistični. To je ta tanka linija po kojoj treba da hodete. I uticaj projekta i diseminacije je onaj deo kod koga se svi umore i onda ga ne objasne dobro. A to se također ocenjuje jednako kao i svi ovi drugi aspekti. Dakle, to je na kraju, već ste pisali projekat, neki delovi se čak i ponavljaju, vidjet ćete na radionicama ćemo proći tačno formular kako bi trebalo sve da objasnite, ali kada stignete do ovog dela se obično umorite, a to je jako važno. Dakle, šta ćete uraditi kada se vratite? Na koji način ćete svojim kolegama preneti svoje znanja, u svojoj zajednici škola, recimo, ili nešto slično, važno je da se vidi da ćete vi sa tim nešto uraditi kada se vratite. Da nećete samo da implementirate jednostavno u nastavu, mada to je naravno osnova svega. Mi smo ovdje izdvojili dva primjera od prošle godine. Također postoji Erasmus Plus Project Platform. Imaćete link na kraju prezentacije i možete također da nađete na našem sajtu. Ukoliko vam i dalje nije u potpunosti jasno čime bi ovi projekti trebalo da se bave, imate primere dobrih projekata koji su finansirani i možete ih naći na toj platformi. Mi nismo ove godine izvlačili kao prošle godine te primere, već smo rešili da uzmemo svoje od prošle godine i nismo ih birali jer su nam omiljeni na bilo koji način, ili ih favorizujemo. Jeste, sve vas jednako volimo, ali smo ih svojili zato što su im mobilnosti već završene. Dakle, oni su se već vratili, tako da smo to hteli samo da izdvojimo i da otprilike pokažemo, dakle, veličinu tih projekata, koliko je to novca i koliko je to nastavnika, zato što je teško odrediti, opet kažem, budžet se sam računa i vi sada ne znate na koliko bi otprilike trebalo da idete. Naravno, ukoliko je dalja zemlja, ukoliko je Finska, Estonija, kao u ovom slučaju, 6 nastavnika, skoro 14.000 evra. Dakle, to je jedan optimalna cena. Ukoliko idete u Hrvatsku, ovi troškovi bi naravno bili manji. Tako da,
nije važno samo da vas upozorimo da, dakle, ne planirate 15 mobilnosti u Finsku, to će prosto biti ogroman projekat koji verovatno neće proći u celosti ocenjevače. Tako da, dakle, možemo kasnije, evo, koleginice su ovde, možete kasnije da ih pitate ukoliko vam je nešto zanimljivo, ali, dakle, kurs koji su pohađali u skladu sa trogodišnjim planom škole u uspostavljenom upređenju interdisciplinarnog pristupa u nastavi. Dobro objašnjen projekat, vrlo lako je prošao i nadamo se da su se dobro, da su se dobro pokazali na mobilnosti. Drugi projekat je osnovna škola Sveti Sava iz Subotice, to je, eto, jedan opet manji projekat, 4 učesnika, od koga nisu svi nastavnici. Također smo namerno ovo izdvojili, dakle, psiholog je išao sa njima. Ne moraju sve biti nastavnici, pogotovo ako je tema adekvatna, dakle, modernizacija kurikuluma i interkulturno obrazovanje. Hrvatska škola, 7 dana, bio je job sharing, oni su identifikovali svoje potrebe na osnovu toga da njihovi učenici loše prolaze na PISA testovima i išli su da se upoznaju sa školom koja ima dobre rezultate. Dakle, klasičan projekat u kome identifikujete partnera koji nešto radi bolje od vas, idete i pokušavate da shvatite na koji način ćete to primeniti i to je apsolutno suština ovih projekata. Ništa komplikovanije od toga. Platforma koju sam pomenula, primjeri dobre prakse, dakle, baza odobrenih projekata. Oni nisu svi, naravno, primjeri dobre prakse. Naći ćete neke projekte koji su vam malo konfuzni ili nisu pretarano dobri. To je u redu, oni su prosto prošli ocenjivače u nekim drugim zemljama. Mi se trudimo da održimo kvalitet opet na nekom višem nivou. Tako da eto, gledajte one primjere sa zvezdicom koji su primjeri dobre prakse i ukoliko vam to pomogne da shvatite suštinu ovih projekata, opet kažem, oni nisu mnogo kompleksni. I naravno, ono čemu se uvek vraćate je opšti poziv, nacionalni poziv koji će biti na našem sajtu. Nacionalni poziv je ono što je relevantno za nas. Dakle, tu su zapravo sve one cifre, svi oni rokovi koji su primenjivi na nas. Za programske zemlje je to malo drugačije. Uvek možete nam se obratite za sve, osim za PIK broj. Za to se obraćate kolegi Bogunoviću na info@tempus.crs-a. Dakle, za sve druge dileme, ukoliko imate ideju za projekat, a niste sigurni da je ona u potpunosti dobra, ukoliko niste u potpunosti sigurni na koji način da raspišete eto, taj konkurs za sve kolege, za sve možete da nam se obratite. Ono što je važno je da ćemo imati radionice takođe, kao što je Marija spomenula, trudimo se da idemo svuda po zemlji, da ne bude sve samo u glavnom gradu, ali eto, ne možemo svuda da stignemo, tako da će biti i webinara, sve što možemo da uradimo, što je do nas, za sve smo tu. Ja nisam probila termin, tako da imamo vremena za pitanja, ukoliko izvolite. Samo sekund, trebalo bi neko da vam doda mikrofon da bismo mogli da... Samo da pitam, za škole koje su prošlom konkursnom roku, sad plus ili minus da se ponovo prijavimo na konkurs, da će biti neko ograničenje, u smislu vi ste već prošli ili kako? Neće biti nikakvog ograničenja. Znači, to što ste imali projekte je negde možda i preporuka za vas. Dakle, ukoliko je sve dobro prošlo, ukoliko je finalni izveštaj bio dobar, monitorinzi su prošli u redu, to je samo preporuka za vašu školu, zato što ste onda neko ko je već prošao taj ciklus. Naravno, ukoliko je ideja dobra, to neće biti plus koji će vas odvesti za jednu kategoriju više od svih, ali u svakom slučaju pokazuje da ste već obraćali pažnju na tu evropsku dimenziju i da ste već eto, neki možda i primer dobre prakse. Izvolite. Jedno pitanje, samo nisam shvatio, ako je, da li može jednim projektom i mobilnost, znači kursevi i job shadowing, to nisam video, uglavnom je ili jedno ili drugo, ali da li može, znači pošto nisam video negde da je. Nismo to stavili u prezentaciju, može. Uglavnom nismo imali te projekte jer je možda malo teško za koordinaciju, ali ukoliko vi to iskoordinirate, naravno da to apsolutno je moguće. Znači imali smo nekoliko, mislim da su uglavnom bili u oblasti obrazovanja odraslih, iz nekog razloga su oni to lakše tako kombinovali, ali naravno ukoliko nađete nešto slično, sasvim moguće.
Samo da pitam, da li je ograničeno da jedna škola konkuriše samo za jedan projekat ili može za više projekta za različite teme? Recimo, mi smo srednja stručna škola i prepoznajemo sebe i u ovom segmentu i u ovom drugom. Da li možemo da konkurišemo za dva projekta, recimo? Da, apsolutno možete da konkurišete za više projekata, samo onda pazite na vaše kapacitete u smislu. Ovi projekti nisu toliko teški ni za sprovođenje, ni za pripremu pisanja ovog formulara, nije tako strašno. Međutim, kad krene implementacija, to je dosta dokumentacije. Prosto imate platforme koje morate da popunjavate i prema nama i prema Evropskoj komisiji, tako da iz tog razloga možda može da bude malo previše posla. Ukoliko ste velika škola, sasvim u redu. I mi naravno nećemo na osnovu toga ni da vas ograničavamo, ni da vas diskriminišemo, sasvim je u redu ako imate tu ambiciju da tako pristupite. Ovi individualni troškovi koji su dnevnice, boravak, smeštaj, obroci, to da li može da se koristi, recimo koliko je cena kursa veća od tih 70 evra dnevno, da se recimo manje troši na smeštaj, obroke i da se plati kvalitetni kurs? To je jedno pitanje. Mogu da pitam dalje? Gde mogu da se pronađu informacije o tome koliki su ti individualni troškovi za različite zemlje? I treće pitanje je, izvinjam se sada, da li ovi organizacioni troškovi koji su 350 evra po učesniku mogu da se koriste za diseminaciju? Naprimjer, ako hoćemo da putujemo negde, držimo neku radionicu u nekoj drugoj školi ili negde, da li može za to da se koristi? Nadam se da sam zapamtila sve. Što se tiče prebacivanja iz različitih kategorija u okviru projekta, to ćete imati u samom ugovoru. Znači, ugovor vam definiše gde možete šta da prebacujete. U principu je prilično fleksibilno. I ono što morate da znate je da kursevi uglavnom nisu skuplji od toga. Znači, nećete naći nešto što je dramatično skuplje. Ukoliko jeste, imat ćete u okviru ugovora kako možete to da prebacujete, ali u principu stvarno je dosta fleksibilno i može da ide iz različitih kategorija. Može da se prebacuje. Odgovorit ću na treće pitanje, zašto se drugog ne sećam. Treće pitanje je bilo oko diseminacije. Sve što su troškovi diseminacije mogu da idu u organizacioni. Dakle, ukoliko idete u drugi grad ili na zajednicu škola, sastanak neki, naravno, ide iz organizacione, jer prosto to je opet za dobrobit projekta. I drugo, gde možete da vidite? Da, to će biti na našem sajtu takođe. Biće na našem sajtu tabela tačno za koju zemlju koliko dobijate. Kada krenete da popunjavate formular, ono se dakle samo računa. Znači, ništa ne morate da unosite ni u jednu od ovih kategorija. Vi unesete gde idete i unesete razdaljinu. To je ono što nismo sad baš ulazili u detalje, nisam htjela da probijam termin, ali imate distance calculator koji morate da koristite. Na osnovu njega udaljenost od vašeg grada u kome radite do mesta u koje idete, ono se samo izračuna. Individualni troškovi su, dakle, fiksni za svaku zemlju i to je to. Recite, imali ste još nešto, neki dodatak? Da. Da je to moguće. Da, da, da. Da, kažem, dosta je fleksibilno, ali nisam htjela sad da iznosim, pošto ne znam na pamet ceo taj član koji vam govori. Vi možete, ne znam, 100% organizacione da prebacite na individualne i na putovanje, 50% individualnih na put i tako dalje. Tako da nisam htjela to da sada ima ceo član, ali kažem, toliko je fleksibilno da ćete sigurno moći tu da se nađete, da. Recite. Ne, izvinjam se. Evo, ja imam pitanje u vezi partnerstva. Tu ste rekli da postoje ova dva sajta preko kojih možemo da potražimo, jel, škole. A ja vas pitam da li postoji drugi način i da li se to nekako vrednuje ili ako pronađemo na neki treći način, da li moramo te partnerske škole da uvedemo u e-twinning i tako dalje i da komunikacija nadalje ide preko ova dva sajta. Nije neophodno, apsolutno. Znači, ukoliko imate već neka partnerstva koje ste uspostavili, nije uopšte neophodno da idete preko e-twinninga. Ukoliko na neki drugi način nađete, recimo, ono smo govorili prošle godine, imate ovu Project Results Platform,
možete da vidite primere i teme kojima su se ranije bavile neke druge škole. Ukoliko vam neko bude zanimljiv, možete da ga preko toga kontaktirate, imate tamo njihove email adrese i sve, tako da možete da ih kontaktirate preko toga ukoliko vam je taj način traži, ukoliko ne želite preko e-twinninga to da radite, to je sasvim u redu. Ono što jeste negde plus mali, zaista to je ono što sam naglasila oko e-twinninga, to jeste plus ukoliko ste već na nekoj platformi. Ali to neće da bude ništa odlučujuće, neće biti ona kap na tasu koja će da odluči. Ukoliko je dobra ideja, nemate problem uopšte. Da li gimnazije mogu da konkurišu za projekte stručnog usavršavanja, na primjer iz oblasti programiranja? Programiranje bi spadalo u opšte kompetencije. Znači, bilo kakve digitalne IT veštine spadaju u opšte kompetencije bez obzira koji ste tip škole. To je ono što smo rekli, jezičke, opšti predmeti. Znači, digitalne veštine spadaju u opšte. Tako da biste se ovde prijavljivali, da. Evo ja ću da pitam. Da li je u odobrenim projektima bilo realizacije izvođenja časova? I možete li navesti neke primere za to? Ili ako su završeni ili su u toku još? Realizacija izvođenja nastave. Da. I još nešto, kako kancelarija Tempus kontroliše realizaciju projekata, na koje sve načine? Škole, sredstva, da li partnere u inostranstvu i tako dalje. Jasno. Kao što sam rekla, znači, mislim, nemojte me držati za reč, da postoji jedan projekat koji je bio držanje nastave u Sloveniji. Ne verujem da ih ima više. Dakle, mislim da je to bio taj jedan projekat, to je nekako bilo najmanje popularno. Što se tiče kontrolisanja, mi dakle idemo u monitoringe. I imamo korisnički prostor na koji moraju da se kače sve informacije o realizaciji projekta. Takođe, komisija ima svoj tool, zove se Mobility Tool, tako da tu bi trebalo da idu svi podaci o samim mobilnostima. Tako da kad krene to ona papirologija koju sam pomenula, nije bukvalno papirologija u fizičkom smislu, nego dakle ima dosta tih platformi na koje možete da kačite, jer mi ne možemo u monitoring kod svakoga da odemo. Tako da mi biramo po nekim svojim kriterijuma kod koga idemo u monitoring i onda naravno gledamo dokumentaciju, da li ste otišli, kako ste otišli, karte, rezervacije hotela i slično, ali mi, pošto, kao što sam rekla, dobijate fiksnu sumu, ne sabiramo te račune. Znači, nama je bitno da znamo da se mobilnost desila i da su ta sredstva potrošena zaista na projekat. Pošto je većina državnih institucija, vi zapravo imate mnogo veći problem sa našim zakonodavstvom nego sa nama. Evo, klimaju glavama svi koji imaju projekte već. Tako da, nama je najvažnije zaista da se to što ste obećali desi. Diseminacija, priprema i sama mobilnost. Ušli smo u termin za strateško partnerstvo. Tako da, hajde, ako imamo pitanja, možemo možda i u sledećoj sesiji, da ostavimo za sledeću sesiju. Evo, ajde još jedno i to je to. Samo jedno kratko pitanje. Da li, na primjer, Europass koji je potpisan sa obe strane, znači i organizacija koja nas šalje na mobilnost i ona organizacija koja organizuje seminar, da li i to kačemo na korisnički prostor i svaku vrstu te dokumentacije koje potpisuje bar neka od strana? Možete. Znači, ništa nije greška da okačite na korisnički prostor. Dobro. Samo da dobro nazovete dokument. Znači, da ne bude broj 1, broj 2 i tako, kao što smo imali. Da. Dobro, to su sad već neke tehnikalije oko baš sprovođenja projekata. Opet kažem, imat ćemo radionice, pa ćemo malo detaljnije da uđemo i u ove... Kako? Da. Tako da ćemo ulaziti u više detalja. Znam da vas najviše interesuju financije i sam projektni tok, ulazit ćemo u to na samim radionicama. Samo pazite, prijavite se na vreme, tu stvarno imamo ograničen broj, danas nismo imali, ali na radionicama imamo, tako da na vreme se prijavite. Druga prezentacija. Nadam se da se niste umorili od mog glasa, koji je malo promukao danas, izvinjavam se, ali prelazimo na K2 strateška partnerstva, koje su, kao što je Marija spomenula, novi tip projekata koji imamo za škole. Prošle godine smo strateška partnerstva imali samo za srednje stručne škole i za stručno obrazovanje uopšte. Tako da je ovo nešto potpuno novo za škole, zašto se nadamo da će postojati dovoljno interesovanja i nemojte da vas uplaši to što su oni možda malo kompleksniji. Mi verujemo da uz našu pomoć imate sasvim dovoljno kapaciteta da ovo sami
da ovo sami uradite. E sada, opet onaj slajd, samo smo hteli još jednom da naglasimo. Ono što je važno, što ovde hoću samo da naglasim, je da partneri u strateškim partnerstvima ne moraju da budu samo škole. Dakle, ukoliko želite da imate partnera koji je, na primjer, ZUOV ili ministarstvo ili bilo koja druga vrsta institucije, firma ili nešto slično, ukoliko zaista vidite neki benefit, neku dobrobit od toga što ćete njih uključiti, nije neophodno da budu samo škole. Čak se i ohrabruje ta intersektorska saradnja. Ukoliko vam je potreban univerzitet neki ili nešto slično, sasvim je u redu da ih uključite. Tako da ono što je u K1 negde ograničenje, zato što je logično da odete na job sharing u školu, a ne na fakultet, ovde nije ograničenje. Dakle, slobodno gledajte svoje partnere na mnogo širi način. Strateška partnerstva imaju ovu birokratsku komplikovanu definiciju. Nadam se da ćemo do kraja prezentacije malo da je razbijemo i razložimo i da vam to do kraja bude jasnije. Dakle, ono što je važno da zapamtite je da su to projekti koji podržavaju razvoj inovativnih praksi i koji promovišu saradnju i uzajamno učenje i razmenu iskustava. Šta ovo znači? Ovo znači da ćete na početku svoje projektne prijave morati da se odlučite da li idete ka inovacijama ili ka razmeni dobrih praksi. Dakle, bukvalno postoji polje koje morate da štiklirate da li se opredeljujete za prvi ili za drugi vid saradnje. Ono što je različito jeste da u inovacijama vam na kraju je potreban neki konkretan rezultat intelektualnog rada. Da li će to biti neki nastavni materijal, neka brošura, nova metodologija, novi pristup, bilo šta što je, da kažem, opipljivo. Dakle, na čemu je neko radio, u šta ste uložili vreme i na kraju se za to i dobijaju honorari i to je ono što je suštinska razlika kod strateških partnerstava. Kod razmene dobrih praksi identifikujete problem i identifikujete neke dobre prakse koje vi imate kao institucija. Nađete druge institucije koje su vam slične i koje rade na sličnoj temi i sa njima zajedno dolazite do nekih novih zaključaka. Tako da se i tu negde potkrada inovacija. Ne možete izbeći u projektima strateških partnerstava. Objasnit ćemo na kraju još jednom to, dakle, u K1 je lako zato što institucija B ide kod institucije A i uči nešto novo i to je to. Ovde bi trebalo da svi budete već na nekom nivou, dakle, razvijeni što se tiče teme kojom se bavite. Dakle, niste potpuni početnici, to je suština kod strateških partnerstava. Imamo ovde jednu instituciju koja je pokušala da se prijavi za ovu drugu vrstu strateških partnerstava. Dakle, postoje dva načina na kojima možete da se uključite u ove projekte. Dakle, imate opciju da se prijavite nama, Fondaciji Tempus, od ove godine i da budete koordinator projekta. I imate drugu opciju da pokušate da se uključite u projekat koji se podnosi drugim nacionalnim agencijama u programskim zemljama i da budete partner. Ono što je tu neka prepreka koju smo mi identifikovali još odavno i zbog toga preferiramo da se možda prijavite da se opredelite za ovu prvu opciju, je što je potrebno da dokažete dodatnu vrednost. Kako se to dokazuje? Dakle, vi kao institucija morate da donesete strateškom partnerstvu nešto što nijedna druga institucija u programskim zemljama nije mogla. To jeste toliko komplikovano koliko zvuči. Dakle, mnogo je škola u Evropskoj uniji i u onih pet zemalja koje su već radile na mnogim od ovih tema. Teško je dokazati dodatnu vrednost, nije nemoguće, ali pošto sada imamo mogućnost da sami budemo koordinatori, biramo temu, biramo partnere, naravno mi vas ohrabrujemo da se opredelite za ovu prvu opciju, zbog toga danas i bacamo akcenat na to. Dakle, vi ste koordinator i potrebne su vam još dve organizacije, to je opet razlika, iz dve različite programske zemlje. Znači, mi se u ovom kontekstu posmatramo kao programska zemlja. Vi ste jedni, još dve su vam potrebne. Ono što je važno da znate je da nije problem da uključujete ni institucije iz Srbije. Dakle, ukoliko imate na projektu dve škole iz Srbije, jednu iz Rumunije, jednu iz Mađarske, to je sasvim u redu. To je ono što ne možete da radite u K1 projektima mobilnosti.
Dakle, ne postoji maksimalan broj partnera, ali je budžet, opet, budžet vam daje fiksne sume, budžet je ograničen na 10. To je negde i možda malo iznad kapaciteta naših ustanova. Dakle, savjetujemo vas da budete skromni u ovom prvom periodu, ne samo zato što je budžet ograničen, već i zato što je ovo, dakle, daleko kompleksnije i vi kao institucija bi trebalo da budete spremni da sarađujete sa više partnera istovremeno, što je, kao što i sami znate, koordinacija i troje ljudi je komplikovana, kamoli tri institucije, tako da, eto, budite negde, budite skromni u ovom prvom periodu dok i mi nemamo više sredstava i vi nemate više iskustva. Dakle, svi partneri moraju biti potvrđeni u trenutku podnošenja prijave. To je ono što u K1 nije neophodno. Dakle, tehnički ne morate da znate svoje partnere ni za K1 projekte u fazi prijave. Ono što jeste bilo iskustvo je da su ti projekti prosto malo manje objašnjeni i malo manje su očigledne njihove potrebe ukoliko već niste odredili partnere, ali ukoliko zaista imate problem sa tim i imate dobru ideju, možete podneti projekat. U strateškim partnerstvima moraju da se znaju partneri već unapred i mora tačno da se zna ko će šta raditi tačno u tom projektu. Trajanje između 12 meseci i 22 meseca i precizirate u fazi prijave. To je još jedno ograničenje koje mi kao zemlja imamo. Dakle, u drugim zemljama je do 36 meseci, međutim, za ovaj budžet i za ova sredstva koje imamo, ovo je sasvim dovoljno vremena. Opet kažem, budite i ambiciozni i skromni u isto vrijeme. Ovdje smo naveli samo neke od institucija koje bi mogli da vam budu partneri. Danas ovdje imamo samo škole, ali čisto da znate da možete da bilo koju od ovih institucija uključite, dakle regionalni, nacionalni nivo, ukoliko to vaš projekat zahteva, uopšte nije problem da njih uključite. Ono što naravno još jednom samo da naglasimo, pojedinci ne mogu da se prijavljuju, već samo institucije. Na kraju dana uvek vam je potreban potpis direktora i to da se vaše kolege uključe i pravna služba i finansijska ukoliko imate, tako da je neophodno da iza vas stoji dosta ljudi da bi ovi projekti bili uspešni. Sami učesnici su naravno opet svi koji su zaposleni u školi, dakle nastavnici, stručni saradnici, prosvetni inspektori. Ovo što je ovdje razlika je da i učenici mogu biti uključeni u ove projekte. Dakle, ono što u K1 nije moguće, u K2 jeste. E sada, ono što su bili ciljevi kod K1, kod K2 su prioriteti. Dakle, vaše strateško partnerstvo mora da se zasniva ili na jednom horizontalnom ili na jednom specifičnom prioritetu. Ja neću danas ići kroz svaki od ovih prioriteta, samo ću reći da su dovoljno široko postavljeni da bi trebalo da je moguće da se svako od vas u njima pronađe. Horizontalni prioriteti su oni koji se odnose i na stručno obrazovanje i obuke, i na škole, i na odrasle, i na visoko obrazovanje, tako da su postavljeni možda najšire. Nije problem da imate i više prioriteta i negde i logično, vidjet ćete da su komplementarni i vidjet ćete da se negde opet poklapaju sa onim što je gošća iz ministarstva danas spomenula kao naše prioritete državne. Tako da razvoj relevantnih i visokokvalitetnih veština i kompetencija je ona reč na koju bih ovdje skrenula pažnju, dakle visokokvalitetnih veština. Opet to pokazuje da vi ne možete biti početnik u tome što radite u strateškom partnerstvu. Dakle, morate da imate već neku dobru praksu koju samo želite da razvijete, unapredite ili podelite sa drugima. To je ogromna razlika. Socijalna inkluzija, digitalna era, to je ono što je uvek aktuelno, usavršavanje edukatora, naravno. Neki od ovih, vidjet ćete, nisu u potpunosti primjenjivi za opšte obrazovanje, njih naravno onda samo ne birate, fokusirate se na ove druge. I ovaj posljednji, sedmi, je dodat ove godine, dakle 2018. godina kulturne baštine, ukoliko na bilo koji način želite da uvežete kulturno nasljeđe Evrope kroz obrazovanje, možete to uraditi ove godine, verovatno samo ove godine. Specifični prioriteti su oni koji se odnose konkretno na opšte obrazovanje. Dakle, svaka vrsta projekata ima svoje specifične projekte. Kao što sam rekla, oni su negdje komplementarni,
dakle jačanje profila obrazovnih zanimanja, jačanje kompetencija nastavnika, promovisanje usvajanja veština i kompetencija, tu se opet baca akcenat na preduzetništvo, na digitalne kompetencije, kritičko razmišljanje i tako dalje. Sigurno će svako od vas moći da se nađe u nekom od ovih prioriteta. Rano napuštanje školovanja, naravno ono što je uvek tema, vidjet ćete poslije kod primjera koje sam izdvojila, to je možda tema koju sam najčešće videla na platformi koju sam već spomenula. I širenje pristupa visoko kvalitetnom i priuštivom vaspitanju je naravno još jedan od prioriteta, to je posljednji, tako da na početku birate prioritete i prema njima se orijentišete. Oni moraju da budu negde suština vašeg projekta. Kada planirate sam projekat, ja sam ne znam koliko se ovo dobro vidi, ova boja nije najsrećnija u ovom... Da, u ovom osvetljenju, ali tako je kako je, opet kažem, imat ćete sve ovo na sajtu, tako da nije problem. Ono što naglašavamo stalno je to projektno razmišljanje i to je nešto što možda najviše nedostaje našem preduniverzitetskom obrazovanju, zato što univerziteti su se već verzirali u tome, imaju godine iskustva za sobom. Ono što je važno je da u ovim projektima planirate projektni tok. Dakle, očekuje se da na početku imate već neku analizu potreba. To nije onaj intelektualni output o kome smo pričali na početku. Dakle, analiza nije rezultat projekta. Analiza bi trebala da bude osnova vašeg projekta. To ne mora da bude neka komplikovana analiza, već nešto jednostavno što ste zaključili na osnovu ili intervjua ili nekih opštih tokova, trendova i tako dalje. Bitno je samo da objasnite svoje potrebe na osnovu neke analize potreba. Dakle, to je prvi korak koji preduzimate i to je ono što objašnjavate u svojoj projektnoj prijavi, šta je motiv da uđete u ovaj projekat i šta će vam promeniti. Drugi korak je naravno šta su vaši prioriteti i potrebe. Dakle, na koji način pristupate ovom projektu, kakvo je trenutno stanje u vašoj organizaciji, koje su sve rešenja moguća za problem koji ste identifikovali i već objasnili. Naredni korak je na koji način će ovaj projekat doprineti rešavanju tog problema. Dakle, zašto ste izabrali baš taj pristup? Na koji način će partneri internacionalna dimenzija pomoći u rešavanju tog problema? Zašto nije moglo da se reši, recimo, na nacionalnom nivou? Objašnjavate iz kog razloga je važno da se uvežete sa baš tim partnerima. Zato je važno znati partnere unapred, zato je važno da znate njihove kompetencije u okviru teme kojom se bavite. I na kraju, ove dve strelice je neka malo dalja budućnost, a to je održivost vašeg projekta. Dakle, na koji način će rezultati ili, ukoliko se bavite inovacijom, ta sama inovacija doprineti drugim organizacijama, ne samo vašoj. Dakle, ovo je neki tok koji ćemo još jednom proći na radionicama, ali samo da imate u vidu na koji način treba da razmišljate kada ovome pristupate. Dakle, i prošlost, i sadašnjost, i budućnost, i malo dalja budućnost. Šta mogu biti aktivnosti je samo naša ilustracija toga čime biste sve mogli da se bavite. Ovo sve može da zvuči dosta apstraktno i iz tog razloga se mi trudimo da vam izdvojimo, i prošle godine smo to radili za VET, eventualno neke ideje na koji način biste sve mogli da pristupite strateškim partnerstvima. Dakle, da li je to saradnja sa regionalnim vlastima, inovativna praksa, priprema obrazovnog kadra. Dakle, to su sve teme kojima biste mogli da se bavite. Opet, platforma koju sam pomenula, mi smo izdvojili ovde nekoliko projekata, čisto da bismo malo ilustrovali o čemu se radi u strateškim partnerstvima. Prvi projekat je bezbedan internet za sve. 24 meseca je trajao, 5 zemalja je bilo uključeno. Opet naglašavam, recimo ovde nisu sve bile škole, bile su i neke druge vrste institucija, tako da ne morate svi biti istog profila i ne morate svi na isti način pristupati projektu. Važno je da svaki partner u projektu radi na toj temi na neki način. Da li su oni, recimo, već stigli do nekog nivoa razvoja, vi tek počinjete, sasvim je u redu. Samo je važno da tema bude ista i da svi nešto unapređujete. Nije bitno na kom ste nivou. Projekat je vredao 136.000 evra i naravno glavni cilj, kao što i naslov kaže, je podizanje svesti i znanja o rizicima i posljedicama korišćenja interneta. Prepoznaćete da se to
poklapa sa, i sa jednim horizontalnim i sa jednim specifičnim ciljem, tako da je ovo projekat koji možete i da potražite, on će izaći kao primer dobre prakse. Rezultati su bili istraživanje, priručni koji su pratile radionice sa učenicima, planovi časova, politike škola koje se tiču bezbednosti na internetu, dakle dosta je intelektualnih proizvoda bilo. Kada pričamo o intelektualnim proizvodima, to je sve ovo. Dakle, nema tu nekih ograničenja, samo je važno da to zaista bude korisno. Završetka projekta koristi, znači da bude na neki način implementirano i korisno i za vašu instituciju i za neke druge institucije. Diseminaciju su vršili kroz školske sastanke, prezentacije, postere, grafikone, tabele, statistike su izvukle i tako dalje i negde se očekuje da pogotovo ukoliko imate proizvod intelektualnog rada, svaki od ovih projekata ima svoj sajt. Tako da možete posjetiti sajt ovog projekta, eventualno videti šta su bile njihove ideje. Naredni projekat se fokusirao na razvoj socijalnih i emocionalnih kompetencija dece preškolskog uzrasta. To je takođe jedno od primera dobre prakse koji je izdvojen na platformi. Njihovi rezultati su bili izveštaj, analiza stanja i priručnik o inkluzivnoj metodologiji. Znači, to je nešto konkretno, eto, na to biste mogli da se fokusirate, recimo, i to je ono što je aktuelno i kod nas. Kao što je Marija spomenula, i sa migrantima, i sa romskom populacijom, to je nešto što je uvek aktuelno u svakoj od država, zato je izdvojeno kao prioritet. Još jedan projekat koji je takođe imao, vidite, on je malo manje vrednosti. Ukoliko imate proizvod intelektualnog rada, to naravno podiže vrednost projekta. Sami honorari i same diseminacione aktivnosti su nešto što značajno podiže vrednost projekta. Tako da kada planirate, imajte i to u vidu, da budete negde skromni i sa međunarodnim sastancima koji su mogući u okviru ovih projekata i sa celokupnom diseminacijom i tako dalje. Važno je da budete optimalni i da na optimalni način trošite ta sredstva koja su vam dodeljena, pogotovo u svetlu toga da mi imamo jako mala sredstva sada na početku. I dakle, sajt je nešto što nije skupo da se napravi, to je uvek nešto što biste mogli da obećate ako se opredelite za strateška partnerstva. I malo je teže naći primere projekata koji se bave isključivo razmenom dobre prakse, tako da mi je to možda oduzelo najviše vremena. Ovaj projekat se takođe bavi ranim napuštanjem, ali su oni svi već imali, ova tri partnera, svi su već imali neke pristupe i to kako se oni bave ranim napuštanjem i kako mu pristupaju. Jedini rezultat ovde je bio, dakle, zbirka njihovih pristupa ranom napuštanju škole. Tako da vidite razliku između inovacija i razmene dobrih praksi. Dakle, oni su već imali svoje metodologije, jedino što su uradili, razmenili te dobre prakse, eventualno unapredili svoje pristupe, napravili na kraju jedan summary toga i to je jedini rezultat projekta. Dakle, to nije proizvod intelektualnog rada. Ne znam da li sam dobro objasnila ovu razliku, možemo kasnije malo time još da se pozabavimo. Dakle, kao što sam pomenula, ovaj skromni budžet je 210.000 evra, to je nekoliko projekata u zavisnosti i od veličine i od kvaliteta projekta, naravno. Ono što se finansira je različito od K1, dakle imate pre svega projektni menadžment i implementaciju projekta. To je, dakle, suma koju dobijate mesečno za samu implementaciju i za troškove menadžmenta i za to što uložete svoj rad u organizaciju i koordinaciju celog projekta. Dalje, međunarodni sastanci projektnog tima su takođe mogući. Ono što je u visokom obrazovanju moguće, to su ti takozvani kick-off sastanci. Znači, na početku projekta se sastanemo da se dogovorimo šta ćemo raditi. Ovde je to malo, nije optimalan trošak. Dakle, više preporučujemo da se negde na sredini projekta, recimo, planira taj sastanak projektnog tima i eventualno na kraju, i to je otprilike taj optimalni broj, do dva sastanka u 22 meseca, to je preporučljivo. Sve ostalo može izgledati kao previše i naravno opet podiže vrednost projekta i ne izgleda dobro ocenjivačima.
Što se tiče troškova putovanja smeštaja iskrene za mobilnost u okviru K2, to su kao mali projekti mobilnosti u okviru K2 projekata strateških partnerstava. Ovo su aktivnosti koje je moguće realizovati u okviru K2. Dakle, blended learning, kratki periodi razmene učenika, duži periodi mobilnosti, periodi držanja nastave ili obuka, zajednički treninzi za zaposlene. Svi imaju svoja vremenska ograničenja, naravno, i morate ih dobro obrazložiti opet u okviru projekta. Zašto je neophodno da, recimo, učenici idu na 2 meseca negde? Šta će to tačno doneti projektu? Šta je rezultat toga? Dakle, to je kao neki mini projekat u okviru K2 projekta. U okviru njega se naravno sve pokriva, isto kao i u K1, dakle troškovi putovanja, smeštaja i ishrane. Tu takođe imate i podršku za učenje jezika za mobilnosti duže od 19 dana, tako da ukoliko je to nešto što je učenicima potrebno i to je moguće finansirati. I ono zašto su crvene ove dve stavke, je dakle ovo je samo za projekte koji se fokusiraju na proizvode intelektualnog rada, dakle na inovacije. Ukoliko imate inovacije, imate honorare, dakle neko mora da radi recimo na pisanju te brošure i taj rad će biti plaćen. To je ono što u K1 nemate, jer prosto samo idete na mobilnost. Ovde zaista ulažete svoje vreme, nešto pišete, na nečemu radite, nešto razvijate sa svojim kolegama. I događaj diseminacije proizvoda intelektualnog rada, dakle oni se finansiraju opet na određeni način, svi ovi troškovi su takođe fiksni, tako da kako isplanirate, budžet se sam izračuna. Jedina dva troška su ista, znači podrška za osobe sa hendikepom i posebni troškovi. U ovim projektima je to podugovaranje, dakle nešto što ne možete sami da uradite, štampa nečega, lektura ili nešto slično, nešto što vam je neophodno da podugovorite, to je moguće kroz posebne troškove, ali to su opet realni troškovi, znači morate da znate tačno koliko će to vredeti u fazi projektne prijave. Kriterijumi su skoro isti, osim što ovde postoji i stepen efikasnosti projektnog tima i mehanizama saradnje. To vam samo pokazuje koliko je zaista važno da kao koordinator ovim projektima pristupite ozbiljno i da unapred već znate i imate eventualni plan B ukoliko nešto krene kako ne treba, ukoliko se povuče partner, ukoliko ne može da ispuni svoje obaveze, na koji način ćete to rešiti, kako ćete sve jedno doći do rezultata koje ste planirali. Ista su pravila, polovina poena na svakom od kriterijuma i 60 poena ukupno. Elementi prijave su malo kompleksniji, kao što je i projekat kompleksniji. Znači, na početku već morate znati timetable. Kada će se šta događati? Kada će se događati diseminacione aktivnosti, sastanci međunarodnog projektnog tima, međunarodni sastanci projektnog tima i slično? Morate imati celokupan plan u kom mesecu će se šta dešavati. Dakle, koliko dugo će trajati rad na proizvodima intelektualnog rada? Na osnovu toga se računa budžet. Tako da je neophodno da u fazi prijave već dobro promislite. Zato je Marija i savjetovala da do kraja godine već imate formiranu ideju da biste do marta zaista mogli da napišete kvalitetan projekat. Za K2 ćemo imati radionice malo kasnije, dakle negde u januaru ili februaru, ako se ne varam. Tako da možemo kroz sve ovo zajedno da prođemo još jednom i mnogo detaljnije. Ali je važno da znate otprilike šta vas čeka. Mandate je nešto što potpisujete sa partnerima i što morate da priložite. Declaration of Honor je izjava o istinitosti podataka. To sve nije komplikovano, to imate i za K1. Tako da glavna stvar je naravno prijavni formular i dobro objašnjena ideja. Dakle, prijave se podnose takođe putem elektronskog formulara i rok je 21. mart u podne. Nemojte čekati poslednji moment, zato što ukoliko dođe do tehničkih problema, mi ne možemo da vam pomognemo u tom slučaju. Tako da vas savjetujemo da već par dana unapred to sve bude gotovo i da pokušate da podnesete prijavu. Projekti počinju, ovo je razlika, između 1. septembra i 31. oktobra. Dakle, mobilnost je do 31. decembra, tako da obratite pažnju na ovu razliku. Sve organizacije naravno moraju imati PIK broj i sve druge informacije će biti dostupne. Što se tiče traženja partnera, opet preporučujemo e-twinning, kao što smo već rekli, School Education Gateway
I ovo je, dakle, Erasmus Plus Project Results platforma na kojoj možete naći one primere koje smo mi izdvojili. Možete tražiti, recimo, i po ključnim rečima, ako vas zanima inkluzija, ukucate inkluzija, birate K2 projekti za škole i vidite ko se sve već time bavio, eventualno i kroz to nađete svoje partnere. Tako da preporučujemo ovu platformu. Naravno, ne možete da kopirate ni ideju, ni naslov i pazite na to ukoliko vas nešto inspiriše, da ne liči previše na nešto drugo. Eto, to je samo preporuka. I ono što je važno je da ukoliko vidite, imali ste recimo ideju, odete i vidite da neko već nešto slično radio, ta inovacija koju razvijate ne mora biti nešto inovativno što niko nikada ranije nije video. Inovacija je inovativno za vas. Dakle, za vas i za vaše partnere radite na nečemu novom što vi do sada niste imali kao dobru praksu ili kao rezultat. To je važno da znate na početku. Dakle, nemojte to da vas demotiviše, da vi sad mislite da morate da izmislite nešto potpuno novo što nije ranije viđeno. Inovacija je nešto što je inovativno za vas. I samo još jednom ovo da objasnimo. Dakle, K1 projekti mobilnosti su projekti na kojima idete nešto naučiti, nemate nikakvog iskustva možda, idete u instituciju 2 da naučite nešto novo. K2 projekti strateških partnerstava su mnogo više uvezani i vi i partneri morate raditi na istoj temi, bez obzira da li su oni na malo višem nivou, morate zajedno da razvijate i ne smete biti početnici u potpunosti u temi kojom se bavite. Korisni linkovi su skoro isti, naravno opet vas upućujemo na nacionalni poziv, imaćemo prioritete prevedene u potpunosti na našem sajtu, tako da možete uvek da pogledate u njih i oni su negde i osnovi inspiracija za vaše projekte i naravno potrebe vaše ustanove. To je to, sad jesam provela termin, je li imate nekih pitanja? Znači, da toliko nije jasno da nemate pitanja, jel to? Ili je previše kompleksno? Recite. Samo, hoće neko da... Molim vas, koji je najmanji broj osoba iz jedne institucije koja može da se prijavi? Jedna, ne, sigurno... Ne postoji najmanji broj osoba, ne postoji. Samo je bitno da bitno je da proces selekcije bude transparentan. Znači, važno je da ne objasnite koleginica B ide na mobilnost ili učestvuje u strateškom partnerstvu zato što je pisala projekat. To nije dovoljno dobro objašnjenje. Znači, mora biti otvoreno za sve vaše kolege i znači, kriterijume ne određujemo mi. Vaša institucija određuje kriterijume, ali je važno da oni postoje. Dakle, ukoliko mi dođemo u monitoring, mi želimo da vidimo na osnovu čega ste izabrali nastavnicu srpskog A, a ne nastavnicu srpskog B. To je jako važno. I to je jedno od elemenata koje morate takođe da objasnite u prijavi. Znači, tačno šta će, pogotovo za strateška partnerstva, šta će ko raditi na tom projektu, ko je zadužen za logistiku, ko je zadužen za proizvode intelektualnog rada, na koji način će se uključivati, ko menadžuje, ko komunicira sa partnerima. Ne morate imenom i prezimenom, ali je važno da znate i da odredite te osobe unapred i po nekim kriterijumima. To je važno. Imaš nešto? Okej.